jednokrátou sen nebudu chtěvat. U stránců tě utráží ti. Suze, že se šatnou ti daje plně život. Jedný ostalo tělo, ti jedino volělo. Svěmeny jsou ty láže slané, bůrej větrový chvalozené. Koristim trenutak, mada već dobro znam da znate, ali ima jedan dio tima koji možda ne poznate dobro, da vam predstavim ekipu koja svih ovih 27 jubilarnih godina bori borbu sa vjetrovima, poplavama i porezima, poplave i požarima, što ne mogu. Pa mi dozvolite, prvo ću pozdraviti našu tehničku ekipu koja se pobrinula da ovo bude upravo ovako kako čujete i vidite. Dakle, naš Mladen Dabić Dava i Vladan Jočević Kljun, tehnički direktor i njegov direktor na kvadra. Hvala vas veliki pljesak! Ne znam da zahvalim, kao što rekod ne vidim taj šešir, ali tu je negdje u mraku se sakrio, pije pivu i smišlja novu pjesmu, samo da znate. To je sigurno. Ovo je koncert. Nadam se da ćete doći u ovom situaciji koji ćete voliti. E sad, kako spomenuh imena, jedno najbitnije u svojom večeras da je u stvari ovo ovako je, samo ću kratko, vjerojatno znate, Pišta. Pišta je kriv za ovo, ljudi. Korabeno Pišta. Dođite u Car Place kad vam bude drago, nikad nemate što.
pesak te i molim vas. Ona vas je našla, donijela karte, podijelila ulaznice, pričala s televizom, našla vas na ulici. Veliko i hvala u ime ove zajednice koja se trudila večeras da ima što manju kupu, ali nije išlo. Probali smo sve moguće opcije, ali ne možeš bez Slavonije u sebi. Tako da opet izgledamo isto. Hvala vam. Gospodo, bubaj za vas svira kameri!